Jaaaa. Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Šalim. Molim? Šta sam ti rekao? Ćao. Zašto nisi došao? Da se neću gledati s vama. Hoćeš gledat ćeš. Neću. Sad ću naći. Ne. Rekao! Čuti bre. Šta sam ti rekao? Znači to će za 2 minute. Ti rekao? Ti si rekao da je to za 2 minute. Inače kasnije si došao si za 3-4. Aj samo proveri. Dobro je, znam. Ajde da vidim. A. Ti dobro, brate. Joker. Dobro. Šta se trampimo? Imamo keksa, nemamo ovo. Ajde. Ajde. Pošto je keks velik. 3 ovaze, 1 keks. A vidi koliki je keks, čovječ. Koki, ajde. Evo vidi. Pa ajde vidim. Svako si bijeli, vidi imam manje nego što si imao na Ja početku. nisam. Bi meni potkrati To mama svakako. cepa. To si ti joj, brate. Ozbiljno, šta gledaš? Konjuj se, brate. Dobro. O ne. Pa gledaj koliki je keks. Pa šta? Šta izvodiš? Pa još. 3 komada. Daj mi 3 komada, ajde. Čekaj, doneću ti. Daj 3 komada. Ne treba mi taca, može do ovo ubać. šta 3 za... Da. Velika za... Pa vidi ovaj jedan je veći nego Pa sve šta? ovo. A taj nema ruma, ovaj ima. Ima čokoladu unutra. Nema rum. A nema rum. Ovaj ima rum. Ovo je delikates. Ja ću sam uzeti, nemoj mi ti s tvojim toksičnim rukama. Ajde. Sad sam pravo ruke, bre. Mogu nek stavim tebi. Evo šalje ti Gari. Burazeru, ajde, ti si sileđija. 10 imamo. Ti si sileđija. Ti si sileđija. Ti si sileđija. Ti si sileđija, bre. Daj mamu. Alo bre. Ti si jednom rukom jači od nas dvoje. Nemoj sreći povučeti. Što si sileđija? On je psiho. Ti meni samo a ti meni samo uzimaš, brate. Reci ti još, vidimo što 3. Ti meni samo uzimaš. Već hoću, povratit ćeš to hrane. Ti meni samo uzimaš. Čeči, A ja kad pitam za napolje, nemam. A danas ja ne kupio... volim neparne brojeve, ovdje ima 7. A danas si kupio novi Pall Mall, kao, slušaj, Kad je znači, ovdje, kao- ne treba par. kao znači Ja još ono, jedan. ma, dam ti kurac.